došli na tu pomešta. Tako je, da. To je ona, djelatnica je ostala unutra skoro zarobljena. Da, nju smo izbacili najmanje dva sata. Da, da, bili smo tu baš. Da, da. Je li u redu? Je, je u redu, je samo malo. Mnoga je što glasno. Svi kontroliraju svaki korak, svaki, ajmo reći, udarac.